Svaka vlast kad dođe, ona kaže da je njihov glavni zadatak borba protiv organizovanog kriminala, korupcije, protiv onih koji kradu, a i u našim redovima su, i to obično posle se završavao na naslovnim stranama, i ti ko slobe su jedino ministri mogu da odu u zatvor. Nije mogli, nego su osuđeni, jedan i drugi osuđen, i Mihajlović i Sava. Bili su, Sava je bio jedno 5 godina u zatvoru, ja mislim. Ne znam, ne pa. Čekaj, čak i iz Jula mogu da se ode u zatvor. Ne poznajem slučaj uopšte. Ljubiša, to je bio prije Jula. Primetio sam jednu stvar, ti sa nama pričaš o perorazima i o šta ono beše drugo, dress code, kravate, ne kravate, sa ovim ozbiljnim ljudima, budućim ministrima, Parivodićem, Ostojićem, s njima pričaš o Ukrajini, o mislim, o im nacije, tako da. Interesantan si ti meni postao, Bogat. Slušaj, ja uvek... Ma šta ti slušaj? Nemoj ti meni slušaj, ja tebe samo gledam. Samo te gledam kao vi od Porašije. Samo te gledam, razumiješ, šta radiš, kako sastavljaš vladu buduću. Ja. Je, pa vidim ja, Parivodić. Koga ću ja dubac? Ne možeš bez Parivodića da otvoriš usta, a pričaš o lopovima ovde. Si ti normalan čovječ? Polako, polako. Nemoj ti meni polako, nemoj ti meni polako. Sa mnom pričaš o kravati i o dres kodu i umetničkom oblačenju. Baki, ti si bio socijalista. I sad sam socijalista. I Jugovci su vas napadali kraste, ratni zločinci, četnici. A vi ste govorili da je to... Čekaj, vi ste... Bakir, primećiš, njemu je interes da svađa SPS i Julka. Čekaj, vi ste govorili da je to... Ali glavni su mu, razumeš, glavni su mu stratezi politički ovaj Ostojić, pa onda Šormaz, pa ovaj... Onda Srđa Tripković, to su ovi glavni što se sad pokazuju ko su u stvari i šta u stvari zastupaju, jel? Ja ga ljubiše razumem, mora malo levo, desno, inače ga... Koga bolje razumem od tebe? Inače, pa, pa mi ga najbolje razumemo, pa da. Ljubiša, moj, ti si umetnik. Ja uvek tebe... Ja sam umetnik, sad sam umetnik. Uvek sam... tebe pitam, pošto vi kao beli crni magovi, jurodivi, slušaj ovako, za Srbe, šta će biti ako pobedi Putin ili ako izgubi Putin? Kako pitanje? Teško pitanje. Kako ti zamišljaš to da izgubi Putin? Ja može Putin izgubi. To je snila baba što je milo. To ovi tvoji gosti u emisijama, oni raspravljaju da li će da pobjedi, da li će da izgubi. Pre svega, čiji interes da izgubi Putin? Američki možda, jel? Dobro, ti si prvi rekao da je ovo dogovoreni rat Bajdena i Putin. Jeli čoviče, to nisam ja to rekao, to ti sad meni izmišljaš, to sam ja rekao. Nego ja gledam kako vi... Ja vidim dalje od Ljubiša. Gledam kako vi razgovarate o tim stvarima ovdje, o tvojim jutarnjim programima, Čirilicama, pa onda na Radio Beogradu tamo slušam, ima neki centar za nešto, ne znam šta. I onda kaže čovjek, mi moramo u Evropsku uniju, mi imamo plan i mi smo taj plan sad izložili, ne znam gde sve izložili, Radio Beograd mu daje 1 sat, ja slušam u gužvi, u 5 sati vozim se u nekom zastoju saobraćaja i slušam tipa koji piče ovako, kaže, nije važno što oni, kaže, treba nas da prime u, kaže, ali treba da nas prime za 100. Naš najveći domet je da sednemo za sto sa njima, kaže. A to što nemamo pravo veta, to što nemamo ništa, kaže, kao članovi Evropske unije, to uopšte nije bitno. A to je verovatno na ovu Makronovu izjavu. Ma da, i to se... To se zove Evropska politička zajednica. Ma da, i sad pazi, molim. Da sedneš za sto, da se ništa ne pitaš. Da budemo Evropljani drugog reda. Oni će da te dozvole da sedneš za sto. Molim te, lepo, i to 1 sat to razglaba taj neki Strahinja, ne znam kako se zove, slušao ga, ja uživam da slušam te idiotluke, odmah da ti kažem. Kako? Gledaš ti ove? Slušaj me ovamo. Vi ovdje raspravljate po ceo dan, razumeš, o usaglašavanju spoljne politike sa spoljnom politikom Evropske unije, u kojoj 5 članica nije usaglasilo svoje stavo Kosovo. Nije priznao Kosovo. Ko da usaglašava s tim, šta? NATO, oni su... jedinstvo, ne znam šta, Turska kaže makovac šljivi, bre, ne pada nam na pamet. Ovo, ne pada nam... Usklađuju se oko naftnog embarga, oko gasa, oko naftnog... Ne mogu ništa da usklade. A mi, koji nismo članovi Evropske unije... Od nas traži da se usklade. Od nas, mi moramo bezuslovno da se uskladimo sa svim i svačim. Marš. To je moj odgovor. Čekaj, mi moramo sa Evropom razgovarati sa
odgovorom marš. Ma naravno, oni s nama, kako oni s nama razgovaraju, čovječe? Šta je to? Ko je to bezobrazno? Dobro, mi smo kulturan narod. Nećemo, kakav je to marš? Nećemo marš. Evo, nećemo marš. Ali ovo, ajde, ko, beži, što ti kažeš, da budemo druga liga, nije to druga liga, to je gore druga lige. Znači, ti dobiješ priliku da sedneš sa nekim 101 godišnje, jer si član nekog evropskog političkog saveza ili kako ne, najvažnije da nam ne daju pare. Zvali, to je tu para nema, nemaš uticaj na odluke, za drugim stolom se donose sve odluke. Znači, pazi, u drugu ligu ti imaš pravila kad ima druge lige. Imaš, znači, se kvalifikuješ za prvu. I možda uđeš u prvu, da bome drugo. I u drugu ligu se takmičiš da budeš prvi ili da budeš drugi, pa da ideš u kvalifikaciju, da ideš u prvu, pa ima sudije i tako da. A ovde su sudije u stvari iz prve lige sve, ali tako? Ne. Oni odlučuju šta treba da ti, kako ti treba da se ponašaš i politički i ekonomski i svake druge odluke. Sve odluke koje treba zonese, a ti samo to treba da pratiš, da sprovodiš. Ti sad, pa i sad smo mi neka vrsta te čekaonice, ne bih ja rekao druge lige čekaonice, u kojoj svi ovi što su u čekaonicu mora da poštuju ono što se iza vrata tamo kod doktora dogovorilo. A ti ne znaš šta se dogovorilo kod doktora, što bi rekli, nego mora da razmišljaš, ako još sestra izađe pa ti saopšti, onda još i dobro znaš, barem, šta trebaš da saglasiš. A to su ti posrednici, to je ne, kao... Ne, oni su fantastični, ovi tvoji eksperti. Koji... Da, čujemo. To je fenomenalno. Oni sve ovdje razglabaju satima, priča, oni su za, oni su protiv, oni su ono, nevjerovatna potpuna stvar. Kažu, Rusi nemaju ništa protiv da mi uđemo u Evropsku uniju. A zašto nemaju ništa protiv? Pa nemaju ništa protiv, znaju da Amerikanci to po cenu svjetskog rata neće dozvoliti. Oni će da dozvole, oni će da gurnu u Evropsku uniju sve ove što su ih primili u NATO, i Hrvatsku, i ne znam, Sloveniju, i Bugarsku, i Rumuniju, sve živo, jer će da ih kontrolišu i Evropsku uniju i njih kroz tu stvar. Nas, njima ne pada na pamet da puste u Evropsku uniju. I bi nas pustili da uđemo u NATO. Amerikancima ne pada na pamet. Oni su ovdje da tu ostanu, imaju svoju bazu, imaju kontrolu, oni mogu stalno da zatežu i zavrću ruke i Evropi i svakome tako što su ovdje. Jer ovdje je bitno da su i u Norveškoj. Sve ostalo je nevažno. Sve ostalo je, nema nikakvog značaja. Samo je važno da su ovdje i da su u Norveškoj. Iz toga se kontroliše Evropa. Sa jugoistoka i Skandinavije. Da li će Švedska, Finska da uđu u NATO, da li će da... Sve to njima sve jedno. Ko nije u Evropskoj uniji? Pa Norveška nije u Evropskoj uniji. I Srbija neće biti u Evropskoj uniji. I zdravo. Ako bi Srbija ušla to znaju, u NATO, zato da su bi nas primili u Evropsku uniju? Gde bre da nas prime? Ako bi ušli u NATO. Ma nećemo da uđemo u NATO, to mislim jasno. I oni znaju da nećemo i podržavaju nas u tome. Ali na ovo Ljubišinog da su oni svuda oko nas, da su došli tu da ostanu. Ja se sećam, 99. godine pričam ja sa njima na Kosovu oko Kvora dole. Znači. I sad ja kažem jednog trenutka, kažem, nama je važna bezbednost tu da se zadržite. A ovi mi kaže, gospodine Anđelkoviću, mi smo ovdje došli, ostanemo 50 godina. Ja kažem, pa niti 100, ja znam kad ste došli da neće idete. Tako da to, pa, je, kao što i, to je suština. Kao osim Bosni, NATO-a, je, nema ko da štiti Srbe nego NATO. Da. Malo ih bombarduju, malo ih štite. Pa, e, pa dobro, to je ta taktika. To... E, evo, Ljubiša, evo da vidimo Jimmy Shea, koji je taj bio fabrikant laži. Ne, evo šta on nama poručuje. Ajde, šta nam poručuje. Srbija nije članica NATO-a, tako da nema moć veto, nimalo više nego što Rusija ima veto na odluke NATO-a. To treba jasno reći. I ja sam prva osoba koja prepoznaje teške okolnosti u Bosni i Hercegovini u ovom trenutku, ali imamo Crnu Goru, koja je zemlja u kojoj živi veliki broj Srba i koja je imala određene podjele, iskreno možemo reći, ali evo u NATO-u je već 3-4 godine i vrlo su zadovoljni. I kada se promijenila vlada i došla je stranka za koju se smatralo da naginje Beogradu, prva stvar koju su rekli, nećemo dovoditi u pitanje članstvo u NATO-u, to je gotovo, ovo završena stvar i nastavit ćemo u tom pravcu isto kao i Crna, kao što Crna Gora sada napreduje sa kandidaturom prema Evropskoj uniji. To pokazuje da čak i zemlje gdje očigledno
ima veliki broj Srba, to ne mora značiti da to ne može, da to mora biti nešto što će spriječiti donošenje odluka za približavanje Zapadu. Ja naravno znam da srpska manjina koja živi uz rijeku Ibar na Kosovu, oni žele neće moći zaustaviti da i NATO, nadam se, postane član NATO-a. I mislim da Bosna i Hercegovina se može ugledati na primjere svojih susjeda u regionu i te podjele kod kuće nisu nepremostive. Ali to je i zadatak zapadnih diplomata da rade sa Bosnom i Hercegovinom, da ostane ujedinjena država i da uvjere većinu Srba koji žive u Republici Srpskoj da ako žele prosperitet, ako žele evropski standard života, ako žele sigurnost, onda okretanje Moskvi sa toliko korupcije ne nudi ništa nalik onom procesu evropskih integracija kad se radi o koristima za prosječnog građanina. Pogledajte koje su to uspješne zemlje u Europi. To sigurno nije ekonomski uspješne zemlje. Nisu one koje su saveznice Rusije. Možemo razumjeti da je to zadatak diplomacije, ali ne možemo biti fatalisti da imamo jednu manjinu koja blokira, koja će tu biti uvijek i da se to ne može prevazići. Ja ne bih bio takav pesimista. To jeste izazov i sad je pitanje kako odgovoriti na njega. Kakve asocijacije imaš ti kad vidiš Jimmy Shea? Kad on saopšti... Taj je isti kao i tvoji eksperti. Ne, baš isti. Gori, ma isti je, čuti. Vada je gori. Pa na istoj su strani, bre, šta ti je. To je već lakše. To je ista priča, samo zamajavanje, pričam ti priče. Evo, mi sećamo kad se on pojavio. Da li mogu neko, zato ja kažem, nijemo, malo gori. Ima li neko ko je mogao više da laže od Jimmy Shane? Ja za sada nisam, čak ni ona Avapur nije mogla ovoliko da laže koliko Jimmy Shane lagao tih 78 dana. Ima ja mislim ima da bi onda postoji Nobelova nagrada za laž. Ima ovi taksisti iz Njorka su se predstavljaju kao novinari. I preduzetnici. To je ipak manja laž nego ovo što je on radio 78 dana. Kad kaže kolateralna šteta, stradanje naroda, rušenje zgrada. Logor na stadionu, Prištinski stadion je pretvoren u logor. I to je Šarpin, ministar odbrane Nemačke saopštio. Da se vi do napravili logor. Jeste. Sam ja vodio ruskog ambasadora, ono trava do kolena, niko nije pošišao, sam njih to ne interesuje, tako da je on, kad bi bila Nobelova nagrada za laž, ja mislim da Jimmy Shane bi mogao da, samo nažalost ta strana ne bi... Dobro, ali tada je smišljena postistinita formula za ono što je govorio Milošević u Holbrook. Nije važno šta se desilo, važan je utisak, a mi kontrolišemo utisak. Da, naravno. Naravno, a ne samo utisak, znaš, sedi Talbot u Moskvi pa kontroliše i druge stvari. U to isto vreme. Jimmy Shea kontroliše utisak iz Brisela, razumeš? Ovi drugi su svako na raspoređen gde treba. A Beograd pun tih koji kontrolišu što utisak, što ljude, što vojsku, što policiju. Pa dok, to se zove da, utisak ajde. Nedelje. Pa ne, utisak. Da, to je utisak i godin. A nego, da. Kad kažeš kako se kontroliše to, gledaj, tamo na onom Lužanskom mostu 1. maja 99. godine ja sam duše bio tu na ručku sa policajcima gore na brdu, pa je išao, tad nisu bili ovi što gađaju ovi barjaktari razni, nego samo da snimaju. Sad mi smo se šalili kako snimaju i na šta ručamo. To se zove bespilotne letjelice. E, hvala. I sad, kad ja sišu u Prištini, ono most gađam, onaj autobus, 84 Albance poginuju, 4 Srbina. I ti 4 Srbina su 50 metra pre toga na krivini ušli u autobus, mislim. Ali gledajte, evo i dan danas, ni dan danas o tom autobusu i o tih 84 žrtava koje je NATO napravio. To se zove slučajno, kolateralna šteta. Da, oni o njima ne pričaju. Znači, važnije je da li negde poginuo jedan, dvoje, troje. Kolona izbjeglice koje se vraća. Ili u Melji tamo gde je kolona izbjeglica sa traktorima. Da. Isto je,
ko zna, sto i nešto je pronađeno, ali koliko je poginulo, on je o tim takvim događajima i takvim, što bi rekli, smrtnim ishodima i ubistvima koje je NATO učinio, to na Kosovu ni dan danas ne postoji kao događaj. Jednostavno, ti ljudi... Čak i Albanci nisu sve da postoje pitanje. Ni sada, padi, nema tu... I oni ne sve da postoje. Oni ne pominju to, to je jednostavno... Ti ljudi kao da nisu poginuli. Baki, na Sky Newsu tim Marshall izveštava direktno o tom događaju. I direktno govori u program da NATO avioni bombarduju kolonu izbjeglica koja se vraća na Kosovo. A oni, ona mu kaže iz Londona, kaže, ne, ne, pa vama se to čini, to je verovatno, su to verovatno jugoslovenski avioni. Da, ne, ne, kaže, kakvi su normalni, gledam avione, gledam kolonu, šta bi... Pogodili i sovjetski avion. Oni ga prekinu program, to je kontrola utiska. To je kontrola utiska. Kontrola utiska. On ima čovjek utisak da su NATO avioni, a to se kontroliše. To je kontrola takozvane istine. E sad, da li se više laže u ratu u Ukrajini ili se lagao u NATO bombardovanju Srbije? O, pa neuporedivo to. Sad ipak ima i veća sila koja nešto saopšti, pa probije se negdje, tako kažem, veća sila i Rusija nešto dobro, saopšti. Dobro, veća je kontrola. Evo, tad su mogli ljudi ipak da demonstriraju, ipak neki nezavisni intelektualci, da dignu svoj glas u to vreme, i Handke, i Harold Pinter, Dario Fo. Za nas su bili Nobelovci. I sad neko, evo, juče vidim neki bivši francuski general je dao intervju i napravio analizu sve od 90. godine, šta je sve Amerika radila, sve i preko Srbije, i preko Libije, i preko Sirije i Afganistana, i ta garancija koja je data Gorbačovu da neće da se širi NATO, pa od 18 otiši na 28, pa na 30 zemalja članice NATO došli na granici. Tako da je pojavi se po neki od tih penzionisanih političara, da tako kažem, ili penzionisanih generala koji saopšte istinu, provali negde ona prođe, ali... Nije uopšte više važno to. Ali to više Baki, važno, nema značaja to nikak. Kakva istina? Šta, koga to interesuje? Ovde ti tvoje eksperte moraš da pitaš, pošto oni sve znaju. I ko je obećao i šta je obećao Poljskoj da se ovako ponaša? A? U rasparčavanju, u programu rasparčavanja Ukrajine, koja je već neko stojeća država... neki deo po... Ko je kome šta obećao u toj celoj stvari? Šta Ruse interesuje? Ruse interesuje da zaštite taj svoj narod tamo, Donbas, Lugansk, da obezbede južni deo taj Ukrajine za svoju crnomorsku flotu od Odese do Mariupolja, preko Sevastopolja, Krima, da se tu obezbede, da im ne šetaju nosači aviona američki po Crnom moru i ostalim stvarima. Ali ko je obećao i šta je obećao Poljacima? Evo, šta je obećao Rumunima? A evo i Orban... Šta je to sa Galicijom? A evo i Orban hoće deo, hoće svaku... Šta je to sa Galicijom? U čemu je to stvar? Ko će to... Šta će ostati od Ukrajine? U čemu je tu ideja zapravo snabdevanja oružjem i svim ostalim stvarima Ukrajine? Desetine, stotine milijarde. Meksikanci poludali, kažu... Da oni ulože u Meksiku, u migrante iz Meksika i to ostalo, to delić tih para koji ulože u neku Ukrajinu. Normalno, poludeli su. Svi, zato što vide o čemu se radi. Ovih 40 milijarde što nije prošlo u kongresu... Proći će da se kire se. Pa ne, proći, proći kad obećaju da će za to kupe američko oružje. Ali da ste videli strukturu tih para, oni kažu, isporučili su Ukrajini za 3,9 milijardi oružje iz rezervi faktički, a onda treba dati 8,9 milijardi proizvođačima na oružanje da se to nadoknadi. Znači, 3,9 smo mi isporučili, a 8,9 ću da zadržim Ukrajinu. Oni su tražili da oružanje. Poljska, Češka, Slovačka, Mađarska, Rumunija isprazne svoje magazine sa starom sovjetskom tehnikom i da pošalju i migove i stare tenkove, sve da se to isprazni i da svi kupe američke. Pa mora da se kupe. Je ovo ceo smisao. Čekaj Mariću, da budemo iskreni. Znači, i da će to u stotine milijardi da se kupe. O vojnoj doktrini jasno je šta ti mora da... Ja sam malo i profesor odbrane, što bi rekli. Ti po vojnoj doktrini mora da imaš ratne rezerve. To je potpuno normalno. Prema tome, da li su ruski tenkovi ili neki drugi, mora da imaš tu rezervu. Kad tu rezervu daš nekom drugom, sad u ovom konkretnom slučaju u Ukrajini, ti moraš da kupiš. Od koga će da kupiš? Pa mora kupiš od Amerikanaca. A Poljacima kažu, dajte migove, mi će vam dati F-16, F-35. Sam neće za džabe. Možda pa. Nego da platiš lepo, uzmiš kredit, pa da kupiš to za nekoliko milijardi, za 2, 3, 5 milijardi. I da podsjeti, da te podsjeti, Mariću, izvini samo u rečenicu, da kažem, Ljubiša, da te podsjetim, kad je Trump dolazio u Nemačkoj, ono pre koliko, 5-6 godina,
On je insistirao, ljutio se na Merkelovu i na Nemačku, zašto ne izdvaja, zašto izdvaja samo 1% bruto nacionalnog dohotka za naoružanje, jel tako, za vojsku. Sada ne da će da izdvaju 2%, nego su izdvojili 100 milijarde u startu. Ne za vojsku, nego za NATO. Za NATO. Pa, čekaj, razlika je velika. Za NATO, a ne za nemačku vojsku. Sada su oni doneli odluku da izdvoje 100 milijardi. Znači, to više nije 2, to će biti 2,5% bruto nacionalnog dohotka. I oni se, znači, Amerikanci su postigli svoj cilj. I oni se izvečeri u tajnosti nadaju da će dobiti vojsku. Nema nemačke vojske po cenu svetskog rata. To mi je rekao kad Egon se Bar. Nemačka, Egon ima, Bar ima trošak. Ima trošak. Znači, 2002. Kad se Nemačka naoružava, bit će svetskog rata. Ma ne, naoružava se Ma, Nemačka. Dobro, naoružava se. Kupuje naoružanje. Ne bi ja sve verovao što se piše u novinama. Niti su veze između Rusa i Nemaca prekinute, niti Amerikanci uspevaju to da urade. Već se priča o tome da je privremeno zustavljen Severni tok 2. Vidjet ćemo u oktobru kad počne haos po Evropi šta će biti sa Severnim tokom 2 i tako dalje. Nego druga stvar mene ovde zanima. Šta je iz ovoga što pričaju naši eksperti ovde razno razni, koji su uglavnom većinom došli nakon brifovanja u Americi, pa ovde sad su glavni rusofili, glavni su Srbi sa noževima u zubima i tako dalje, stalno daju preteksti i daju argumente da to treba da se smiri, disciplinuje i tako dalje. Ja najpažljivije slušam šta priča Bokan tvoj, pa slušam šta priča Srđa Trivković. Svi ovi najvatreniji. Čekaj, zašto ti si ljubav na ljubav, nego ja vidim, najveće ja znam, Srbe? Pa ja znam šta rade, čoveče. Pa, ja znam šta rade, jer normalni Srbi koji Srba znaju srpski interes, oni razumeju da velike sile imaju svoje interese i Srbi nemaju nikakvog razloga da se vatreno zalažu za interese jednih ili drugih, pošto i jedni i drugi rade o glavi Srbiji ceo život, od uvek. To se oni više tuku, što, mi više na grbuci. To je nevjerovatno. I sad stalno nas guraju da se opredeljujemo za ove, pa za one. Nema opredeljenja ni za koga. Ja sam ti prošli put ovdje u emisiji rekao i ništa nisi shvatio. Ništa. Strategija svilene bube, druže. To se zove put svile, to se zove kineska pruga, to se zove ko nas štiti ovdje. Štite nas fabrike, štite nas zaposleni ljudi, štite nas interesi kapitalista koji ovdje ulažu i ostale stvari. A to što će nekakvi eksperti tu da lupetaju o tradicionalnim vezama, o našoj pripadnosti Evropi, našom povezanošću 100 godina, ne znam šta, sa Amerikom, sve to koje šta, sve to nema veze s mozgom nikakve. Mi jedino što moramo to je da sve njih gledamo sa vrlo mnogo podozrenja i pažnje, šta oni u stvari rade. Ništa ne vjerujemo šta pričaju, niko od njih. A šta rade? Šta rade? Gledaju svoje poslove. Gledaju završe svoje poslove. Ova saradnja između Amerike i Rusije u ovom rasturanju Evrope, Rusi nevoljno, njima najviše odgovara da sa Nemcima rade ono što je još Bismarck preporučio. Amerikancima da ne dozvele nikako da Nemci rade s Rusima, bilo šta. Nemci su najveći bili ulagači, pa da. Evropa je, ali tu najvećim delovom Amerika, 724 milijardi evra je strane direktne investicije Evrope u Rusiji bilo u proteklih 5 godina. Zamislite, 724 milijardi, to nije, i to Americi naravno... Ma nema šanse, to... Pazite, izvini sam ljubiše ovo, gledajte, ne znam da ste vidjeli to... priča se o nestašici hrane, da će biti glad i tako dalje. Znam ste vidjeli što u Americi? Amerika je donela odluku i finansira i naređuje nešto, finansira, plati sve da se ponište svi usevi i kukuruza i pšenice, čak i marihuane. Znači, plaća se država iz budžeta za uništenje sa tačnom procedurom kako mora da se uništi. Piše i koji pesticid da se baci ili kako da se, ako se pokosi pa se pravi silaža za ove energane, onda se to dodatno plaća. Ali moraju da unište sve. Prema tome, da bi stvorio u stvari manjak hrane, da Rusija bude odgovorna zato što nema dovoljno hrane. Oni i da se digne cena. I da se digne cena, jer treba podići cenu. Znači, državna administracija Amerike plaća sada i naređuje, ne samo plaća, pa kao ako hoćeš, nema ako hoćeš, nego moraš da uništiš polja hrane sada u Americi. To su zvanični podaci, nije izmišljotina. Mi imamo veliki problem što nas stalno ubeđuju
da mi nismo značajni, da mi nemamo veze, da uopšte to sve, kako ono Marić kaže, mi smo prespavali pad Berlinskog zida, mi nismo imali pojma, mi smo zakasnili, mi smo budale koji nismo shvatili kuda ide istorija. Tutvorne budalaštine, Mariću, to što ti prosipaš te mudrosti. A narod aplaudira. Jeste, da, to je u redu, to je Čanak i u pravu, ti samo se baviš tobož rejtingom. Ne zna Čanak da ga ti držiš u životu. Samo ti ga održavaš u životu. Niko neće ni da ga primi osim mene. Pazi, ovaj čovjek što je poslije Nemaca i Gestapova, razumiješ, i Nedića, jedini vešao na Terazijama. Taj Čanak. On govori, kako kaže, našminkani patuljak. Njemu je... Botoksirani. A kad mu kažu da je on svinja, da je izdajnik, da je debeli idiot, da sve ostalo, to je u redu. To ne može, on se buni protiv toga. A šef jedne od velike sile, on je našminkani patuljak. Šta? Ne znam, Milošević je, ne znam šta. On može sve da priča te svinjarije, ti ćeš da ga puštaš ovdje i da uživaš. Sve i reš, vidi kako rating raste. Čoveče, makni bre te tipove, dajte se vode ozbiljni razgovori. Ne može bez njega. Ma daj bre, čoveče, ovdje ima ljudi, zovi... Ne može da razgavimo dušu. Ma zovi profesore bre koji to znaju, zovi ljude koji se razumeju. Nemoj... Kako bi ja i ti bili važni? Ma nisam ja važan uopće, ne znam što mene zove uopšte. Mora Čanak da dođe da se izluči. Što mene zove uopće? Ali ti nećeš sa Čanko, ti nećeš u lice da mu to kaži. Ma ne interesuje bre. Ni Bokanom nećeš. Ma neću, zato što znam o kome se radi, znam čime, znam ta posla, znam šta je u pitanju, neću da se prljam s tim, čoveče, šta je, ti normalan? Ja imam biografiju, neću da prljam svoju biografiju tim stvarima. To je prvo prosto. Ti u ovoj zemlji imaš ozbiljne ljude koji znaju stvari. Daj bre, ovaj narod je zaslužio da mu se objasni šta se stvarno događa. Ne te lagari, Jamie Shake laže. Pa ovdje se najviše laže, čoveče. Najviše se laže u tvojim jutarnjim programima na Pinku, na Radio Beogradu, na RTS-u. Stalno dolaze neki tipovi pa nam objašnjavaju kulturu, istoriju, civilizaciju. Taj isti Čanak, jel? U koji se sad, ne znam, on se pravi antifašista. On je Jugosloven, on je ne znam šta, razumeš? On nije učestvovao ni u čemu. Samo je bio predsjednik Skupštine Vojvodine. I bio član DOS-a. Ali nije bio tamo gdje su uzimali pare. Ma da, ma nemoj. Je, ali zato je on tajkun. A ja vidiš ovog, ja sam u ovome ceo život. Pa dobro, ti si umetnik, poete. Ma da, ali to su sve... Crvena banda, to. Čekaj, ti se ponosiš. Pa naravno, ja sam... A i tebi ne treba, pa i ne treba, jeste. I da ti ljudi daju pare, šta će? Ali nemoj više, bre, čoveče, ozbiljne su stvari u pitanju. Vidiš ti da se ceo svet, sve se zakuvalo. Nemojte zaluđivati više narod ovde. Dajte, bre, ljude koji se razumeju to da pričaju o tim stvari. Nemoj mene da zoveš. Nemoj zoveš Čanka, nemoj zoveš te propagandiste NATO-a, pa propagandiste Rusa, pa propagandiste ovoga. Ajde bre, više. Da nam objašnjaju kako se Evropa nešto pita. Jeste, poštedi nas više toga. Gdje se pita Evropa? Vidim je, jutro si pustao ovo kao, to je ovaj predsjednik, bivši predsjednik Ustavnog suda njihovog rekao da bi ušlo Kosovo u Savjet Evrope, mora da reši pitanje Dečana da vrati zemlju i zajednici srpskih opština. Kakve to veze ima? Nije ovdje pitanje šta je, što bi rekli, šta su uslovi. Uslov je da ne može zemlja koja ne postoji, koja nije članica Ujedinjenih nacija, bude član Savjeta Evrope. Može! Sem čega je završen više. Sem ako nisu bitni argumenti, a najčešće nisu bitne pravne procedure, nije bitno međunarodno pravo, sem ako ko Saveta Evrope hoće da naprave generalno skupštinu Ujedinjenih nacija zapadnih zemalja, tačnije rečeno zemalja ove sada koje su uvele sankcije. I da onda oni odlučuju kako misli da sve treba da funkcionira. Kad su nas isključili Saveta Evrope, kad su uveli sankcije i isključili Saveta Evrope, tad su uveli princip, može, iako mora konsenzus, e ovdje izuzetak, konsenzus minus jedan. I nas isključi iz Evrope. Iza toga mi u Atini imamo sastanak parlamenta jugoistočne Evrope i tamo meni dolazi sekretar Leni Fischer koja je predsjednica parlamentarne skupštine Saveta Evrope, šalje s tog sekretara i kaže da li biste vi mogli predsjedniku vašem da prenesete, da bismo mi voljeli da vi dođete u Savet Evrope i da tu vas polako uvodimo unutra, da vi tu, da ćemo vam da govorite, pa tako dalje, da polako pripremamo vaš povratak u Savet Evrope. Ja kažem, kako to, odakle vam sad to? Pa znate šta kaže? Jedino mesto u Evropi gde ne sede Amerikanci,
to je Savet Evrope. Ajte da pokušamo, možda nešto uspemo da uradimo. Ovim rečima... Ako Amerikanci ne odlučuju Savet Evrope, ko gura Kosovo? Čekaj, stani, to je tada meni rekao sekretar, pa iza toga Leni Fischer, ja sam otišao kod Miloševića i rekao... Nije ona rekla predlažu, da ne utiče, nego da ne učestvuje. Ne, nisu članovi, ne sede tamo. I ja kažem Miloševiću, oni to predlažu, šta da radimo? On kaže, trči, kaže, idi tamo, kaže. Ja svakih 15-20 dana odem u Strasbor, održim govor, razumeš, tamo iznesem naše stavove, oni pošalju svog delegata iz američke kancelarije da traži taj govor koji sam ja tamo govorio. Ista stvar u Moskvi. Idemo Toma Nikolić u delegaciji, Žižić, onaj Stojković, SPS-a, i tamo nam piju votku ujutru, onda ja održim u Dumi neki govor, onda me popodne šalju kod Ivanova, onaj Seleznjov drži pijane zdravice na ručku. Jedni i drugi, razumeš, nas tretiraju, bre, vlažu nas stalno, nema to nikakve veze s mozgom. A Nemci pokušavaju da nas vrate u Savjet Evrope. Tada. Nemci. Leni Fischer, razumeš, predsjednica. I to traje sve dok ovi ne podviknu. A kad ovi podviknu, pap, nema više ništa. A znaš kad? Nakon privatizacije Telekom. Kad su vidjeli da se mi ne zezamo, da se ne šalimo, da ozbiljno hoćemo te stvari, da ćemo to da uradimo. E, tog trenutka više nema, jer oni su već odredili šta će ovde biti. I poučili su svoje, koji će doći iz Amerike, da nam ovde izigravaju velike rusofile, velike srpske nacionaliste, sve ostale stvari, samo da nas predstave u tom svetu da smo nepopravljivi. Da smo ludaci koji će... Čoveče, pa to vi radite ovdje u ovim jutarnjim programima stavno. To je ta priča. Dajte im priču i argumente da oni nas tretiraju kao polulude, mislim, četnike, ne znam šta, mislim, budalaštine. To je ta priča o tome da Amerika nije član tu, tačno je, ali da ne utiče. To je kao kada pričamo o Briselskom sporazumu, pa to kao Evropa odlučuje i ona sprovodi, a uvijek u susednoj kancelariji sedi neki važan Amerikanac koji u stvari komanda. Uvijek je neki Riker sedeo. I naravno, bez toga nema... U vreme bombardovanja čovječe, Talbot sedi u Moskvi. Šta, Nemačka bi sada ovako se ponašala prema Rusiji i Ukrajini zbog ovog što smo malo pre pričali da nije pritisak Amerike. Amerika se pita, naravno, to je potpuno jasno. Ako vidimo kako mogu da gaze Nemačku, šta će tek nama? Ma čoveče, Nemačku, oni... Ja tebi govorim koliko godina u ovim emisijama i na drugim mestima objašnjavam da nije to približavanje NATO-a ruskim granicama. Ljubiša, a da mi pravimo pivo? Kao Finci? Molim? Da pravimo pivo kao Finci. Pravimo, ima dosta. Evo, Finci napravili pivo, zove se NATO pivo, Otan. Ma budite ozbiljni. Ima ozbiljnih malih pivara u Srbiji. Budite ozbiljni. I Švedska i Finska su zemlje prema onim dogovorima kao što je bila Jalta, kad smo mi u pitanju, oni su 50-50 i dalje. I nema nikakve šanse. To što će oni da uđu u NATO, to je sve... Evo, to je juče i Lavrov rekao. To je sve budalaština. To sve nema nikakve veze. Grof Bernadotte je predsjednik Crvenog krsta bio. On je održavao pregovore sa nacistima, pregovore sa ovima u Drugom svjetskom ratu. Ljudi ne znaju šta je stvarna pozicija, šta je svjetsko-istorijska pozicija raznih zemalja. Ukrajina, to je jedna zemlja koja treba da doživi sudbinu Jugoslavije, da se rasparča, da se makne sa scene političke... Jer Americi ne odgovara ni jedna zemlja koja ima više od 10-15 miliona stanovnika. Šta će u to, kako da kontroliše to? To što su oni misli da eventualno mogu da probaju, da isprovociraju, da to u Rusiji počne se događa, to je druga stvar. To ne mogu. Tamo su nuklearne bombe, tamo je ozbiljna vojska. U ovom ratu u Ukrajini uopšte ne učestvuje nikakva ozbiljna vojska, ništa. A ja slušam ove vojne eksperte, kao, Rusi su se zaglavili, Rusi ne znaju šta da rade, ovi kao Ukrajinci ih tuku, ovo, sve to budalaština. A ova druga strana kaže, to su trebali da su do 5 dana. Sve to budalaština, to sve nema veze, sve lagarije i mislim... Hvala vam puno. Nemojte me zvati više ove emisije, stvarno sam sebe nerviram. Hoćemo. Sve dozvoljeno, osim istine. Jeste. Da, dobro.